Mi krećemo i sa malo ozbiljnijim temama. Ko preti bombama Srbiji? Razgovaramo sa Sanjom Jejlović, advokatom Blažom Markovićem iz Sindikata policije i policijskih starešina i gospodinom Vladanom Nenadićem, IT stručnjakom. Dobar dan, dobro jutro i dobrodošli ovde kod nas. Dobro jutro. Kako je počeo ovaj sukob u Ukrajini, mislim, ovaj hibridni rat koji se vodi protiv Srbije ne jenjava. Sve je žešće i žešće i u punom zamahu. Pa jeste, ali generalno ono što meni smeta jeste što niko ne reaguje na način na koji bi ljudi trebali da neko reaguje. Znači, ako je bilo neko ko je poslao neki mail iz naše države, treba se kazati, ne mora da kažete ime, ali kažete NN lice, toliko i toliko godina, uradilo to i to i sad mu je zaprećena kazna zatvora, ne znam, 200.000 godina. Ili ne mora da bude zatvor, neka bude humanitarno-dobrotvorni rad u narednih 30 godina ili da plati kaznu od 50 ili 100 miliona dinara ili nešto. Vi morate da zapretite jer ne možete, znači ovako ovo sve prolazi kao da se ne vidi. A koliko je jednostavno otkriti taj... Pa vidite ovako, s obzirom da su to za sada stizali mailovi. Mailovi, vi na mail serveru imate log koja je adresa poslala to. E sad, ta adresa može da se fejkuje u smislu da vi preko drugih adresa pristupate, tipa da zakupite neke VPN-ove, da pristupite preko nečega trećeg i da napravite neki krug IP adresa da bi prišli toj adresi, odnosno tom serveru, da pošaljete mail. To se sve može otkriti na sledeći način. Znači, vi dobijate za poslednju adresu. Poslednja adresa vam može locirati ko je dao tu adresu. Ako je neki VPN provider, vi morate njega kontaktirati i tražiti od njega. E sad, u 90% slučajeva može se desi da neko kaže ja to neću da uradim. Ne, zašto bi ja vama dao? Ko ste vi? Srbija, tipa, iz političkih razloga ne želimo to da radimo. Šta vi onda radite? Vi onda lepo skupite i naše ljude i onda njih ubijate. Pravite im denial of service. Šta to znači? Denial of service znači da vi njih toliko opteretite sa informacijama, kao zove, optereti mrežne kartice. Da ga zagušite. Da ga zagušite da on ne može da radi. Kad on ne može da radi, njemu padaju akcije, njemu, kao zove, neće više niko to da koristi jer on ne može da radi to i ljudi će početi da se bune. Oni koji su dobri, oni koji nisu to uradili, vi na taj način morate da se branite. Naravno, mi nećemo to raditi ako budemo radili iz Srbije, ne raditi iz Srbije. Isto i mi zakupimo nekoga drugoga i odande gađemo. Dobro, da li mi po sadržini maila, recimo, ili po načinu pisanja maila ili po IP adresi, možemo da zaključimo koja je pretnja nama ozbiljna? Mislim, nikako nije prijetno da ljudi koji rade u državnim ustanovama, pre svega ustanovama gde im postoji puno dece, to su školske i predškolske ustanove, nije prijetno dobiti mail sa sadržinama kakve smo videli. A videli smo i da su među tim mailovima da postoje određeni, da kažemo, prestupnici koji su čak imali neka kriminalna dela vezano za ubistvo. O tome ćemo pričati i sa Sanjom i sa Blažom. Ali da li je zapravo koliko mi možemo i koliko vi kao IT stručnici možete da otkrijete šta je tu ozbiljna pretnja? Pa vi prvo možete vidjeti da li je neko odavde ili je sa strane u smislu Google Translate ili ne, kako je on napravio, da li je neko sa drugog govornog područja. Jer mi obično kad pročitate neki tekst koji nije čisto na srpskom, vi znate otprilike šta je ko hteo da kaže. Znači, da li je to stvarno ili nije, to ne može niko da kaže, jer ludaka postoji svuda. Tako je. Znači, vi ne možete kažete sa 100% preciznošću to jeste ili to nije, na osnovu teksta maila. Na osnovu adresa vi to možete sad da vidite koliko je to urađeno i odakle je urađeno. E sad, opet kažem, tu treba malo ozbiljnije pristupiti, ozbiljnije u smislu sledećem. Kako je došlo do informacije koji je mail neke škole? To niko od nas ne zna. Da. Vi sad treba da imate skup informacija koji je mail neke škole. Da li ta informacija koji je mail neke škole postoji na, ne znam, na ministarstvu, na spisku škola koje su registrovane i ovlašćene za rad u Srbiji? Verovatno da. Ako da, zašto? Verovatno da, nego su svi. Čak ima i od nastavnika i od profesora. Zašto vi ne stavite firewall da vidite ko pristupa tome? Zašto pristupaju adrese koje nisu iz Srbije? Koga interesuje škola u Srbiji da upiše dete, a adresa nije iz Srbije? Znači, vi možete odmah da odvojite
koja je adresa naša, koja nije. Vi odmah tu adresu koja nije naša možete stavljati kao sumnjivom. Da li ta adresa se možda poklapa sa adresom koju vi dobijate preko mailova, preko ovoga, preko onoga? Znači, mora se malo upustiti u to. Da, u tom pravcu. Ali, gospodine Markoviću, kada je u pitanju, recimo, takva pretnja, objektivno službe koje se bave time pristupaju u svakom slučaju najozbiljnije i ne isključuju mogućnost da je to ozbiljna pretnja. Dakle, kad je to poslato iz naših prostora, odelenje za borbu protiv takvog kriminala, u svakom slučaju je vrlo brzo pronaći. Za sada su u pitanju samo deca. Samo deca koje su se igrali, nisu htjeli da igraju u školu. Ali je problem što nam dolaze iz inostranstva. Ali ko, na primjer, šalje takve mailove vezano za, na primjer, aerodrom? Hoću sad ovo da vam kažem. To nam dolazi iz inostranstva. Znači, to je već spoljni neprijatelj. Ako naglašamo spoljni neprijatelj, onda više policija gubi na značaj. Radit će se o odgovornosti. Za ne daj Bože. Znači, da ne daj Bože dođe do takvih pretnji. Ko će preuzeti odgovornost? Ako je došao taj mail, spolja. Dakle, trebalo bi već da preuzme odgovornost Ministarstvo odbrane. Ako je u pitanju spoljni neprijatelj, unutrašnjeg mi neprijatelja lako brzo pronađemo. Evo ima stručnjaka koji to lako brzo pronađe. Ali je problem što strane agencije koje rade tamo pod pokriteljstvom država neki, oni nam to stalno podrivaju i stvarno stvaraju panike. Ono što ste dobro krenuli, ono, sajber rat ili specijalni rat, specijalni rat je ovo prva faza, znači da izazove prvo paniku i onda da dođe u fazu kad više nikom nije interesantno. I odmah kažemo, što je najveća opasnost, ma nije podmetnuta bomba, hajmo to sve polako. To je cilj stranih službi da se ovde odrade. Dakle, da svima postane ravna crta. Sad, sem što imamo... Da se naviknemo na neki način. Sem što imamo sada dve bombe u studiju, to manje više nije važno. Ali u svakom slučaju, iskreno da vam kažem, sljedeća faza je ono što je najgore. Mi imamo ovde jako puno ugrađeni agenta. Je li tako? Ti su agenti do sada to sve radili. Evo odgovor na vaše pitanje, odakle dolaze do maila od strane službe. To je radio. To su radili. Znači, svugde ima, i u školama, i na fakultetima, sve imaju koje rade za stranu agenturu. Da. I onda u datom momentu, sad kad se aktiviraju, prelaze na drugu fazu. Oni biraju tačno po profilu ko bi to mogao da uradi. Nemerljiva je šteta bilo gde da postave bombu. I na kraju, pošto ćemo mi svi jednog dana biti, ko će preuzeti odgovornost ako je to došlo spolja. Znači, Ministarstvo odbrane treba već da formira takvo odelenje. Pa možda ima i... Za sada ja vam govorim da informacije imaju, oni kako se bave, ali treba da preuzme zvanično da imamo odelenje koje će se baviti ovim vrstom specijalnog rata. A kad je u pitanju zakon, kako zakon ovaj sankcioniše recimo takav vid kriminala? Pa... Kroz postupke će se vidjeti šta od svih prikupljenih dokaza se može staviti na teret takvim licima. U određenim situacijama kada su to, da kažemo, neki tržni centri ili nešto kao što je bilo, to može biti ili lažno prijavljivanje ili nešto ukoliko nije došlo do neke konkretne opasnosti, nego ostalo samo na toj apstraktnoj. Već kad pričamo o nekim upravnim organima, školama, ministarstvima i tako tome, po meni lično to bi već prelazilo u neku sferu, da kažemo, rušenja državnog sistema, što bi moglo da ide u teža krivična dela. Da kažemo, neka lepa strana našeg zakona jeste što i prepoznaje krivični zakon da li se to radi u Srbiji ili da li se to radi van granica Srbije. Da li to rade naši državljani, da li to rade strani državljani, pogotovo kad su ti oblici vezano za državno uređenje. Tako da, uglavnom su to jako visoke sankcije, ali opet kažem, to sve treba dokazati. Upravo problemi jesu ti VPN-ovi koji postoje, te mreže, i zato što, kako bih rekla, mali broj sudija ovde se je, ajde sad da kažem, starijeg kova, retko ko se susreo sa tim vidom visokotehnološkog kriminala koji trenutno postoji. I ako su to retka krivična dela koja ovde se i dešavaju u praksi, da bi mogli sudije da se edukuju dovoljno da bi shvatile šta je to. Uglavnom se onda uzimaju IT stručnjaci, dodatni veštaci, da se sudijama objasni šta su to VPN-ovi, šta su mrežne kartice,
kako se to sve sprovodi, kojim načinima i kanalima to ide. Tako da, apsolutno se slažem sa gostom da treba napraviti posebno odeljenje vezano za to, ali smatram da bi isto tako i trebalo dodatno edukovati i sudstvo i ljude i u državnim upravama da se bave tim stvarima, da bi znali to da prepoznaju. Nisu sve pretnje opasne, ali jeste upravo ovo... Ali se moraju razmatrati kao da su ozbiljne. Moraju se razmatrati, jeste. Ali generalno upravo jeste ova poenta, da se vide brzina reakcije, da ljudima to dosadi prosto, da bi upravo ušli u tu sferu, sada mi je sve jedno. Kad dođemo u sferu, sve jedno. Nam je jako dobro stiglo. Čak i da jeste stiglo i da postoji, ljudi će stvarno guglati na to i više im neće biti interesantno. Ali što to uopšte nije dobro, jer mi smo videli i u minulim godinama kako se dešavalo i napadi u Rusiji vezano za metro i dosta poginulih ljudi. Ali evo pogledat ćemo jedan prilog koji je vezan naravno za pretnje bombama i vraćamo se na razgovor. U ranim jutarnjim časovima na adrese više od 100 osnovnih i srednjih škola u Beogradu stigao je isti mail sa dojavom da su u objektima postavljene bombe. Ja ću pročitati samo jedan deo tog maila. Kaže, dakle, na teritoriji škole postavljena je ogromna količina eksploziva, čudan osjećaj smirenosti, kao da čekamo normalan dan, ista rutina kao i uvek. I na kraju možemo reći da nismo prvi i daleko od poslednjih. Dakle, isti mail stigao je na adrese više od 100 škola. Nakon toga uprava škola je obavestila roditelje o toj dojavi i rečeno je da nastava neće biti održana u prepodnevnim časovima, a da će online nastava biti organizovana za popodnevne sate. Takođe, policija je tu na licu mesta u školama, pomažu pri evakuaciji, dakle da se obezbede objekti kako bi svi đaci bezbedno i osoblje bezbedno izašli i kako niko ne bi ulazio u zgrade škole, dok specijalne jedinice policije utvrđuju da li je u školama i postavljen eksploziv. Podsjetiću da ovo nije prva dojava o bombi u Beogradu. Poslednjih nekoliko nedelja više ovakvih dojava je bilo. U pitanju je bilo nekoliko tržnih centara. Juče je bila čak i lažna dojava o bombi na Beogradskoj železničkoj stanici i u Beogradskom zoo vrtu. Dakle, policija je dužna da ove sve dojave i proveri. MUP je saopštio da su sve te ranije dojave bile lažne i utvrdili su da su poslate elektronskim putem iz inostranstva i za sada sa nepoznatih adresa. Da, evo čuli smo i zapravo postavlja se to pitanje kao iz ovog priloga kako da se proceni šta je lažno, šta je pravo i ono što je i Sanja rekla vezano za to kada je puno tih lažnih dojava, ljudi oguglaju i nekako se opuste previše. Pa jeste, ali sve dojave su prave jer su dojave. Da. I moramo ih tretirati kao ozbiljnu stvar. Ono što mi sad treba da radimo, mi moramo da feedback uradimo, da vratimo nazad to što smo dobili. Znači, vi ste dobili adresu sa koje je stigao mail, koji ima neprijateljsku sadržinu, aj tako da kažem. Šta radite? Vi spamujete taj mail sa milionima mailova. Znači, postoje programi koji to rade. U svaki taj stavite malver, virus, šta god da stavite da vam nešto otkrije. Jedan kad prođe, vi znate ko je. Ali vi morate se baviti time. Ako se vi ne bavite time, mi ćemo moći samo da pričamo o tome. Ako ima zaštitu od virusa? Sad, to je jedno od pitanja. To je virus. Ali vi možete da pošaljete malver. 90% nema. A možete da pošaljete, možete da mu napravite reklamu da on ima kuki negde, da se nakači negde slučajno, da opet povuče neku informaciju. Vi sad kroz kukije možete povlačiti informacije o lokacijama, o nazivama računara, o tako nekim stvarima koje su vama interesantne. To niko ne zna šta tamo piše kada se vi nakačite. Svi mi imamo neke antivirusne programe. Koliko je taj antivirusni program dobar? Pa nije savršen ni jedan. Nije ni jedan savršen. Svi su do 85%. Za program koji joj znaju, ali za program koji ne znaju, e, to je poenta. Znači, naši ljudi treba da se, kao zove, skupe i da se napravi nešto što nema antivirusni program.
on onda ne prepoznaje. Jer svaki virus ima način na koji se prepoznaje. I onda na osnovu toga vi možete da znate da li je to virus. Ne prepoznaje on tako što će onda prođe i kaže ovo je, ne znam, virus ili nije. On ne prepoznaje fajl od fajla. On samo prepoznaje način nekog rada koji je već poznat ljudima i onda na osnovu toga je napravljena neki fingerprint kako bi to izgledalo. Pa da, to je jednostavno ovako kako vi kao stručnjak. Pa sve je, da, to ništa nije jednostavno. Mislim, to treba ozbiljni ljudi da se bave time. Ali mi moramo da skupimo te ljude, jer mi smo više, znate, ne možemo stalno da sedimo u 80-im, 70-im, 60-im i da čekamo da nam se nešto desi. Moram malo da se nadovežem. Da, da, naravno. Dakle, policija je to odeljenje za visokotehnološki kriminal, je to već sve pohvatala iz kojih država dolazi. Uputila je i pismo tamo da se vidi. Iz nekih država smo dobili odgovore da će sve uraditi, a iz nekih država nismo ni dobili. Isto je tako i tužilaštvo za visokotehnološki kriminal uradio svoje deoplike. Dakle, imamo stručne ljude, ne kažem da nemam. Naravno, i ovo je dobar predlog što je kolega do mene rekao. Znači, da treba da se formiraju jedni ljudi koji dosta poznaju ovu materiju da bi se napravilo neki program koji bi taj program svako prihvatio. Ako se ja dobro razumem, ja inače sam slab u tome, meni to deca sve rade, tako eto, ja sam prvi nepismen. Možda delujem ovako malo krupno da sam pored kompjutera, ali nisam. Da, da, niste neuhranjeni. Više sam u kafani, to je rade u mojej kafani. Ja bih samo još jednu stvar da dodam. Da li se sećate pre par godina kada su šiptari obarali sajtove državnih organa? Da, kako ne? Da li smo mi obarali neki sajt Albanije, tamo, ne znam, Kosova i ne znam čega? Pa nismo. To ne znam. Pa zašto? Pa zato što smo mi demokratično društvo i zato što se to ne da. Ne treba nama razlog. Nije baš u skladu sa zakonom. Pa nije našim zakonom. Da, to je malo ovo. To je njihov zakon. A ako oni nama, vi morate da vratite, vi morate ste jači. Ako hoćemo da budemo kvalitetni i dobri, oni mora se boja vas. Znate kako? Pre par godina je bio Putin ovde. I ja sam radio na jednom mestu i sad dolazi čovjek koji treba Putin da sleti i sve. Znači, čovjek koji nosi snajper. Ima 2,5 metra i 2 metra u širinu. Vi kad njega vidite, vama nije dobro. A snajper ima 2,5 metra dužine. Znači, on je time dokazao da su oni ozbiljni. Vi kad njega vidite da se šeta neko ogroman, vi kažete, bato, ja se igram sa njim. Razumete šta hoće da kaže? Da, jasno, ali... Jeste. Ali kažite vi meni, jel bi vi sad, da nađete na nekoga koji je 2,20 ili 2,5 i ima 150 kila, da bi vi se igrali sa njim? Pa, iskreno da vam kažem, neprijatno je pogledati takvu kolaciju. Da, ali kad ste ono predložili da... A i ženu kad obučemo istu uniform, isto je neprijatno pogledati da vam prođe sa kužom. Slažem se. Ko zna šta može da uradi. Ali kad ste predložili ovo da se zagluši sajt, to je otprilike to. I žena uniform. To je denial of service. To je standardna varijanta. Odakle krenulo sa tog servera? Nema tu tog servera. Vi njega gađate sa 50-100 servera. Vi zakupite adrese u Nemačkoj, Americi, Kini, Kubi, odakle god, Indiji. I samo pustite ogroman saobraćaj prema njima. I on kad dođe dotle, kartice neće moći da rade. On počinje da opterećuje toliko karticu da normalan saobraćaj neće moći da rade. Ali ima on mogućnost da se žali onda na vas? Kome? Žali se Indiji, žali se Pakistanu, odakle je došla adresa. Pa dobro, a te države odakle su... Pa onda oni kažu gde je taj VPN, a VPN iz Čačka. Na neki način i to nije regularno baš. Ništa, ne postoji regularno. To je specijalni rat. I naravno da politika ove države koje voli predsjednik države sigurno ne bi odobrio takav nešto da se to radi. Jer je rat rat. Da li je nazvan fizički rat, da li je nazvan specijalni rat, to je rat. I mi sigurno da ne idemo ni prema jednoj državi da bi napali to. Imamo mi moćne ljude. Evo, sedi čovjek pored mene sa leve strane, mogu bi to sve da uradi i da napravi. Nije to sporno. Ali naša politika takva je i predsjednik ove države da sigurno ni jednu državu nećemo. Nije u specijalnom ratu, nego ćemo pokušati da se branimo. Nama je politika da se mi branimo. Ja ne mogu da govorim kao političar, kao bezbednjak mogu da kažem. Nama je od toga da branimo.
pokupit ćemo ako trebamo najbolje ljude ovde koji se razumeju i napravit ćemo sisteme da više nemamo oko toga problem. Mislite da može da se zaštiti od tih stvari? Može, pa evo, slušao sam sve vreme da možemo. Ali ako se napravi neki bolji program, tako sam razumio. Ako se napravi to da vi morate da pratite, da upoređujete, da vi znate koga da blokirate. Vi ovako ne znate koga da blokirate. Vama pretnje dolaze sa svih strana. Znači, te adrese vi možete zakupiti u bilo kojoj državi. Znači, upravo vi... ovo što se u prethodnom... Da, znači, da. Vi možete u bilo kojoj državi... Vi kad zakupite VPN, evo prosto, vi birate iz koje države hoćete da izađete na internet. Zamislite sada da vi to... Sad šta je tu poenta? Poenta je što vi zakupite taj VPN provider. On ima vašu identifikaciju u smislu ko je platio pare, koliko je para, kako se zovete, koja je kartica u pitanju. Znači, sve te informacije postoje. Samo je pitanje doći do tih ljudi da vam oni to kažu. Ako oni ne žele to da vam kažu, vi nemate drugu mogućnost nego da je vratite. A s druge strane, ako kažemo da je ovo rat, rat je valjda, ja laički sad gledam, ako neko to vam javi, izjavi, kaže, ratujem protiv vas, ovo je napad. Cyber rat je već od ja ovo zovem kao napad, jer oni su nas napali, mislim, šta, ne branimo. Ne, sasvim sigurno, ali mislim, ne možemo da se branimo baš regularno. To, recimo, pa nema neka regularno. Neformalna grupa hakera bi mogla da... Nema, evo vam anonimusi. Da. Jesu oni regularni? Ali evo, uzmimo Rusi i Kinezi, posebno imaju svoj program. Jeste. I onda tako se zaštićuju. Znači, ne možete da ništa uradite sa strane dok ne uđete kod njih, jer tako? I tako oni vas prate dalje šta ima. I Rusi i Kinezi su rekli informacije o našim građanima, ne smiju da budu van naše zemlje. Sanja, jedno pitanje za kraj. Da li bi veće sankcije i nekako kazne za počinioce koji se otkriju, u stvari inicijatora. U skladu sa predlogom vladanovim od 1000 godina zatvora. Naravno, bi urodile plodom, da. Urodile plodom i zaplašile malo. Pa ne mora 1000 godina zatvora. Pazite, budu pare. Zaplašile sad, da kažemo, ove koji se igraju sa životom. Tako je. Generalno, verovatno da bi, ali polazimo prvenstveno toga da naši zakoni nisu ni toliko strogi, nisu ni toliko, da kažemo, konkretizovani na ovom polju da biste vi mogli sada da odredite i treba malo ga proširiti, malo ga konkretizovati u odnosu na te VPN-ove dozvole, ko može da ima takve firme i da li to može da se uopšte stavlja ovde. Ali generalno, za neku decu, ako su oni već tu, da, opet tu imamo sad i ono povezanost i sa maloletnicima i sve redom, što opet dodaje dodatne komplikacije. Ali sad, da li će te sankcije zaplašiti nekoga? Pođite od toga da trenutno to nikoga ne plaši, upravo baš zbog svih mogućnosti koje postoje, da kažemo na tržištu koje mogu oni da se odbrane i da se ne otkrije da su to oni. Tako da po meni dosta bi trebalo da se radi na tom zakonskom delu, da ovo sve bude neko krivično delo, da bi onda mogli već u prvim koracima mi da preuzmemo upravo tu neku odbranu koja bi zapravo i bila neki vid napada. Treba da postanemo čovek od 2 metra, ali smatram da treba da postanemo tim odbranama i tim zakonima koji će regulisati ta polja. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.